Sinoć su u Beloj kući održane još jedne nominacije. Zadrugari su birali između Aleksandre Nikolić i Nikole Đorđevića, koje je postavio za potrčke ovonedeljni vođa Alen Hadrović. Prvi nominovani zadrugar od strane ukućana je Nikola. Ja nema kome šta da zamerim, ne znate me. Ja nisam lik koji voli kombinacije, ja volim veze. Imao sam samo veze. Ovde sam se zeznao kako sam krenuo ovde, rekao je Nikola. Hvala zadrugarima na sajmu. Dokazat ću vam ko sam i šta sam. Nakon Nikolinog izlaganja voditelj Darko Tanasijević saopštio ko je nominovan od strane publike. On je prvobitno podigao Jovanu Ljubisavljević, Nadicu Zeljković i Zvezdanu Stevanović. A ove nedelje najmanju podršku publike imala je Zvezdana Stevanović i ona je druga nominovana za izbacivanje.